Crno-beli randevu, sve lepo kusnu, sa tribina ori se, partizane. O partizane, o partizane, volim te, bodrim te, pevam ti, sanjam te, svaku noć i svaki dan ja živim za te. O partizane, o partizane, bio dan ili noć, sunca sjaj ili sneg, sa tobom sam uvek tu, moj partizane. Evo, to je hotel de Paris. Osjećam se naravno lepo, uživam. Tu sam došao sa sinom i sa ženom i Partizan pobeđuje, tako da drago mi je zbog toga. Ja Partizan podržavam i navijam za njega kad god igraju protiv bilo koga osim Zvezde. Ja sam zvezdaš, ali naravno navijam za srpski klub. Moj sin podržava Partizan, voli Partizan, tako da sada idemo i na Partizanove utakmice i evo, drago mi je što vode na poluvremenu, nadam se da će uspeti sa ovom pobjedom večeras i da konačno obezbede plasman u top 8. Pomenuo si sina Stefana, možemo da vidimo njegove žustre reakcije. Da, ima ih. Možeš da ga smiriš? Ima ih, pored nas sedi predsjednik Monaka, košarkaškog kluba, tako da malo ga štipnem onako kako pretera, ali on rekao mi je baš, kaže, ovo je najgora utakmica, ja ne mogu da navijam kako želim. Kaže, možeš, samo nemoj da govoriš drugoj ekipi dok napadaju. Tako da, interesantno je to gledati ga, baš voli košarku i naravno, Srbija je zemlja košarke, tradicija najveći sport, najpopularniji sport, tako da pratimo i navijamo i nadamo se pobjedi. Malo stručno ti pitamo, šta očekuješ u drugom poluvremenu? Nemoj stručno, ja nisam stručnjak, ja sam navijač. Dobro navijač. Ne očekujem, nadam se pobjedi Partizana i želim sve najbolje. Hvala ti. Hvala.
Brate! Slava Bogu! Thank you very much. Merci à tous d'avoir été présents ce soir. Oui, on est à tous pour Pascal à tous. Pour voir ça, le bac. Une bonne soirée. Merci d'avoir été présents ce soir. Et bravo aux équipes pour ce beau spectacle. Merci. Let's go.